jedna je od retkih niških profesora koji su podržali studente i mlade Nišlije u protestima protiv diktature. Viđali su je kako sa demonstrantima šeta ovih dana ulicama Niša, a sada je sa nama u studiju Natalija Jovanović, dekanica Filozofskog fakulteta i profesorka sociologije. Dobrodošli u 15 minuta. Dobro vas našla, a moram da kažem odmah da nisam baš toliko retka. Da kažem, jako je puno naših kolega sa svojim studentima, ali nismo svi u prilici da baš svake večeri budemo. Mladost je to, to je energija i zaista je potrebno puno, mnogo više naše energije, mnogo više naše snage da bismo sve to pratili. Da, ali vi ste bili nekoliko dana za redom u koloniji, šetali po nekoliko sati, izdržali ste to? Pa izdržala sam, ja imam trening. Tako da meni to nije problem, ali i mislim da je važno da budem tu kao podrška i meni to čini zadovoljstvo i mislim da je to i moja obaveza. Je li to vaš jedini motiv, podrška studentima ili ima još nečeg? Da, to je moj glavni motiv i zato što sam prepoznala u pokretu ovih mladih ljudi i u njihovim namarama nešto što je čisto, što je dobro za čitavo društvo. Neki vaše kolege sa Filozofskog fakulteta, profesor Zoran Jovanović, Draško Bjelica, Bojan Blagojević, i oni su uviđeni isto na protestima. Ali zbog čega nema još ljudi sa Niškog univerziteta? Kakav je vaš utisak? Trebalo njih da pitate, ali ja sam potpuno uverena, prvo videla sam ja kolege sa drugih fakulteta, kažem da su neki smatrali da je dovoljno da se pojave jednom, dva puta i da pokažu svoju solidarnost, ne shvatajući značaj toga da budu stalno uz svoje studente, to je jedno, a sa druge strane postoji nešto što je objektivni strah i što mnoge ljude prosto parališe i mnogi smatraju da nisu u obavezi da demonstriraju na taj način. Dobro, pojedini su u predizbornoj kampanji i podržali Vučića, njegovu kandidaturu za predsjednika, pojedini profesori Niškog univerziteta zajedno sa rektorom. Pa da li mislite da je to razlog zbog čega oni nisu izašli? Jednostavno, ne vode istu borbu kao njihovi studenti. Ne bih rekla drugo, ja ostavljam zaista svakom pojedincu da po svojoj savesti i po onome što smatra da je u tom trenutku ispravno reaguje. Kao građanin jednostavno imam pravo na svoje političko opredeljenje i svoje političko mišljenje. Ja nisam partijski opredeljena, ali to ne znači da nisam politički. Naime, ovo sve pokazuje da jesam politički. Posebno što ja predajem sociologiju vaspitanja i obrazovanja, gde je jedan dobar deo semestra posvećen upravo studentskom buntovništvu, gde ja objašnjavam studentima šta znače studentski protesti i kada su oni politički, a kada to nisu i kakvu težinu za društvo imaju, kada su politički, a kada nisu, šta to znači i za njih i za društvo. Kako vam se čine ove, kako bi prokomentarisali ove proteste kao profesor? Pa kao profesor sociologije i sociologije obrazovanja ja sam izuzetno zadovoljna što vidim da su studenti politički zreli, što prepoznaju neki i traže neka svoja politička prava, što reaguju kao odgovorni politički građani. Odgovoran politički građanin je ideal jako starih društava. I ne možete vi demokratiju osvojiti u jednoj generaciji i očekivati da se ona neprekidno obnavlja. Moramo demokratiju da osvajamo uvek sa svakom novom generacijom. Evo, vi ste bili i sa njima u kolonama više puta, pa da li vam se čini da uvek u svakom trenutku znaju šta rade i šta traže? Evo, mnogi su komentari na to da oni nemaju konkretne zahteve, te da su preobimni, da niški studenti usvajaju zahteve Beograđana i Novosađana. Pa kakav je vaš utisak što se toga tiče? Znate šta, tu su mladi ljudi i oni prolaze sigurno različite etape u tom svom pokretu. Ja to vidim kao jedan pokret studenata i meni je jasno šta oni traže. Oni traže bolje društvo. A to bolje društvo, nema boljeg društva bez demokratije. Nema boljeg društva bez slobode, bez sloboda medije. Vi to najbolje možete da posvedočite. Dakle, ako nemamo slobodne medije, ako nemamo slobodne izbore, ako nemamo regularne uslove gde bismo igrali utakmicu, ta utakmica nije dobra.
Kao što vidimo u sportu, one utakmice kada se nameštaju, polako se osipa publika i ti klubovi jednostavno nestaju sa sportske arene. To će se dogoditi i u političkom životu. Ukoliko se nameštaju političke utakmice i ako se unapred zna ko će pobediti u političkoj igri i ako pritom činimo sve da taj ko treba da pobedi, što je očigledno, vezuje i ruke i noge svim ostalima, onda kakva je to utakmica? Ko će prisustovati toj utakmici? Rezultat toga je ogroman broj naših mladih, najpametnijih i vrlo pametnih ljudi koji odlaze iz zemlje. Mi smo na samom vrhu zemalja u svetu gde imamo takozvan odliv pameti, odliv mozgova. To nije dobro ni za jedno društvo. Kako će to da utiče na, evo, na srpsko društvo za jedno 20-30 godina? Već sada utiče. Već sada utiče, a možete misliti kako će nadalje uticiti. Ja znam da je teško najteže prvoj generaciji onih koji odlaze. Teško onima i koji ostaju. Najteže će biti nama koji ćemo ostati. Ako, naravno, ostanem ja. Zato što moramo da živimo sa posljedicama toga što smo dozvolili da se desi. Ja sam zato sa svojim studentima jer oni znaju da žive u društvu u kome je donet zakon o zabrani zapošljavanja mladih, posebno, ja? U društvu u kome mogu da biraju ili će ga promeniti ili će sami otići. To da odu mogu uvek. Aj neka probaju da nešto promene. Ja sam tu. Odlično, pošto su rekli da ih je sve manje poslednjih dana, jer posle uskršnjih praznika polako jenjava protest, mada evo opet se vraćaju na ulice u malo većem broju, ali neki od njih kažu da protesti jenjavaju baš zbog toga što nemaju vođu, konkretnog vođu. Da vam kažem nešto. Ja sam bila uz svog supruga, vi dobro znate ko je moj suprug, kad je bilo najteže i kada je Srpski pokret obnove bio pokret koji je na ulicama okupljao više nego iko što će ikada okupljati. Pa je rezultat toga bio da smo gubili, stalno su se gubili izbori. To, koliki će broj ljudi biti svakodnevno na ulici. Isto je bilo i 96. 7. godine kada smo se borili za promene. Bilo je dana kad je bilo jedva desetak ljudi na ulici. To ništa ne znači. Postoji energija, ja sam je videla, ne samo među tim mladim ljudima, postoji energija koju smo probudili kod građanstva. Oni nam mašu, pozdravljaju, pale gase svetla sa prozora, izlaze stari, mladi, izlaze deca, roditelji sa decom mašu, prolaze kolone automobila, nikome ne smeta što mi zaustavljamo saobraćaj. Naprotiv, trube u znaku pozdrava. Pozdravljaju mašu iz svojih automobila. To je nešto što sam videla i tih 90. godine i 2000. godine kada su se dešavale neke promene. Problem je u tome što se promene nisu desile do kraja. Sistem nije demontiran. Praktično je potrebno vreme, vi kada dobijete kijavicu morate bar nedelju dana dobrih da odležite. Valjda si je to tako i u društvu, da bi se desile neke promene potrebno je neko vreme gde prosto nešto treba da stasa. Da li vidite epilog ovih protesta? Pa u ovom trenutku ja ne vidim, ali ove proteste ja vidim kao pripremu za buduće izbore. Ja se nadam vanredne izbore na svim nivoima. I na kraju ono što se dešavalo juče, čini mi se, jer tako, u Zaječaru pa i u nekim drugim gradovima, zapravo pokazuje da se ipak, da je moguće da se dese neke promene i da će se one dešavati. Koliko god bio jaka manipulacija strahom, zastrašivanjem, nasiljem, silom, to ipak negde mora da izađe na videlo i sad i mora da se prestane. Kakvu ulogu imaju profesori? Eto, vi ste izašli, šta oni treba da rade da bi došlo do toga, što ste upravo pomenuli? Ko da radi? Profesori. Profesori, da li je dovoljno da izađu da podrže studente ili na neki drugi način? Da, profesori, pazite, mi, kako kažem, pred kraj smo nekih svojih karijera i tako dalje. Ne znam, mi prosto treba da pratimo te mlade ljude koji zaista treba, oni treba da se bore za svoju budućnost. Mi smo našu budućnost negde, praktično živimo je sada. Zato mislim da je negde naša obaveza da prosto oslušnemo, da pratimo i da damo podršku onima koji treba i na koje je u stvari zadatak da se izbore za svoju budućnost. A to su studenti, svakako.
Da. Pomenuli ste malo pre političko angažovanje profesora, pa kako to komentarišete i to da svi znaju da je vaš suprug, i to ste rekli, Branislav Jovanović, on je već decenijama uticajan političar i na lokalu i u Republici, pa eto, vaš komentar čisto vezano za to. Pa znate šta, mi imamo svoje paralelne karijere, tako kažem. Da. Ja sam se trudila, kad god sam prepoznavala i svoje interese, da budem uz njega, jer je on uvek po meni bio na neki način moj, da kažem, politički lider. Jer sam znala da iskreno nastupa i kad god je to tako bilo i kad je bila potrebna podrška, ja sam bila tu. Ali sam ja na isti način podržavala i vrlo često su se podudarali naši politički pogledi, ja tako kažem. Ja nisam bila član ni Srpskog pokreta obnove, niti sam ga dalje pratila na partijski. Ali ja sam tu bila kao građanin koji je prepoznavao te ciljeve za koje se on borio. Vrlo često su se naši ciljevi podudarali, ali sam uvek bila u svoje studente. I tada, 90-ih i 2000-te i danas. A kako generalno je vaš komentar na angažovanje profesora političko? Nekih vaših kolega možda? Da, pa znate šta, negde smo pozvani i prozvani da damo svoje mišljenje. Trebalo bi da imamo svoje mišljenje, pa i političko mišljenje. Zašto bi to bilo sramota? Odnosno se na partijsko angažovanje. Samo da vam kažem. Mi imamo jednu atmosferu koja je sada stvorena da materija treba da bude sramota ako se politički angažuje. Potpuno pogrešno. Znate, najstarija društva koja su upravo počivala na političkoj angažovanosti svojih građana. I tako smo došli do građanskih društava. Bez toga nema građanskog društva. Ajde se utopimo u jednoumlje, u autoritarnost. Ima i takvih modela. Koji je bolji? Ja ipak biram onaj gde je građanin na prvom mestu. Kada je reč o partijskoj angažovanosti profesora, pretpostavljam da to pokušavate da me pitate, ja i dalje sam na poziciji, pustimo neka svako od profesora proceni, ali i nek snosi ličnu odgovornost i za sadašnji i za svaki budući trenutak. Da li mislite da i studenti isto to vide, da treba da se angažuju, da imaju uopšte opcije u ovom društvu? Pa oni će to pokazati snagom da iznesu ovo što su započeli. Oni u ovom trenutku prosto reaguju na nešto što osjećaju kao nepravdu. Negde mlad, pametan čovek, bilo bi nenormalno da on ne reaguje. Neki od nas koji smo ušli u neke sisteme gde smo na nekim pozicijama, valjda nešto rizikujemo i tako dalje, pa neki prosto nisu spremni u određenim godinama zbog i tako dalje, ali treba da se proceni. Da li hoćete društvo u kome ćete se vi bojati da kažete šta mislite, da javno istupite, da se vaš komšija boje. Mene bi bilo jako sramota da se moj komšija plaši i strašno me ponižava to da, na primjer, neki moj komšija mene tapše ili neki moj prijatelj, aha, hrabra si, ok, ali ja ne smem jer moj šef će mi zameriti. To meni strašno smeta. Ja ne želim da živim u takvom društvu. Zaista ne želim. Da, to su i studenti pokazali. Evo, čini se kao da oni nekako kažu da pregovaraju sa raznim sindikatima, organizacijama. Eto, sindikat Nezavisnost filozofskog fakulteta ih je podržao, Unija prosvetnih radnika. Kao da vape za nekom podrškom. Da li mislite da će da dobiju, zvali su i Srpsku akademiju nauke i umetnosti, makar kažu da se njima podržavaju? Koliko sam ja videla, Srpska akademija nauka i umetnosti je otvoreno stala protiv diktature i izašla je na protest i mislim da to nije ništa sporno. Jedino što negde možda nedostaje ta jasna svest o tome da studenti kada su izašli na ulice sa zahtjevima koji su politički, oni su već postali jasan politički akter. Oni mogu izabrati nekoliko puteva, da tako kažem, za svoju političku borbu. To može da bude anarhija. Da, očekuju da dođe ovaj onaj ko se tako prepozna, ko vidi svoj interes, a da pritom nemaju organizaciju, a da pritom ne znaju kako će dalje i kako će sutra. Na druge strane, mogu, i mislim da je u tome smisao delovanja studentskog ovog protesta, jeste da održe lekciju opozicionim političkim partijama. Jer opozicione političke partije su u dobrom delu su se pokazale nezrele
za političko delovanje i potreban je, ovo kažem, jedan cement koji će ih povezati i održati im lekciju, pokazati kako dalje. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji 15 minuta. Hvala i vama na pozivu. Ja sam Vesna Milića, vi ste gledali 15 minuta.